Dve rupe na plućima, brate. Simp life! Sada moći ćeš... Zdravo. Čujem samo disaj. Znači, ne čujem ništa. Ne čujem svoj otkucaj srca. Čujem samo... Sada moći ćeš da kmečiš. Ne, sad ćeš moći da kmečiš dok... Okrič! A šta radi sa svojim životom? Što nisam moći da studira mašinski kao svi moji drugari? Šta je radilica? Poznavanje Blokovskog. Ajde, de, stvarno, ajde, Blokovski, brate. Ne, evo. Blokovska škola, brate. Radilica. Ili može biti fazon, ili šema neka, ili može biti fazon, kako se zove, radilica može biti fazon konekcije neke, ili... Ili... Blizu si. Dobro je bilo ovo sad, samo što si ti sjebao, ajde. Ja. Kao i uvek, što sjebeš sve. Vrak si sjebao. Vrak si nam sjebao, deca nemoj da jedu. Pa hoću da se bavim hip-hopom. To je moj call. Bog će mene da uzme. Hoće. Ćao ljudi, došli na ovaj video. Danas ćemo snimamo prank na mog druga, ja sam gej. Dobro. Ćao ljudi, hvala što ste gledali ovaj klip. Završili smo, evo novi serijal, prank. Sada moći ćeš da džuškaš dok mečiš za drugom osobom. Džuškaš. Ja mislim da bukvalno mogu sad da napravim reke u Africi koliko ovdje ima vode. Sada moći ćeš da jedeš kurac dok... Za tebe imamo samo hit jedan poseban koji se zove se... Izvini oči. Volimo ljube bune, najlepše meni. Kad mi kaže lezija, odmah mora ležim. Jer razlušamo ju dragu, nisam kao svi dečaci. Dođi vamo rope, leđa mi namaži. Volimo ju malu, volim da joj udovolji sve. Ponekad me udari, ali ja volim kada voli. Voli koliko gori, vole opi da smo goli. Samo prvo da je poljubimo strpljive bratozi. Ona je princeza, kraljica je moga srca.